Dobrodošli u predstavljanje. Aca Andrićin, profesor Dragan Simeunović. Ovo jutro sa nama. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro. Đokoviću, kako si? Odlično, dobro? Odlično. Jes. Evo, ste malo rođen, da danas sasvim nešto drugo, ali da. Sve okej. Okay, pobedio si ovog Gofana. Da, nije bilo lako, vidim, ali na kraju sve dobro. Dobro, nadamo se da će ovaj... I nisi koji pas. Tvoj prezimenjak uspeti da nas obraduje još jednom i da osvoji tu rekordnu titulu. Bilo, da, meni je to nekako bilo sve očekivano. Ja sam više oko bacio na basket. I pričao sam jutro čestitam, o tome. Čestitam. Pričao sam jutro o tome, da, zato što je sve išlo ka tome da će Efes da dobije Fener. Te ova dvojica su kumovi, te ne igra veseli, te Turci sponzori Evrolige. Na kraju, potpuno, da. Eto, možda neočekivano, ali sportski i časno, da. Fener dobio Efes. Zasluženo je Crna Zvezda izborila plasman u top 8. Izvinite, profesore, mi u sportu na početku, ajte se. Vi pratite sport ili ne? Apsolutno, sport je najvažniji u ovoj zemlji. Jel pratite sve ono što neverovatni Novak Đoković radi svih ovih godina unazad? Pratim, naravno, on je prosto neka vrsta leka za naše ranjene duše. Bilo kao individua, bilo kao nacije, on nam leči rane i bilo bi strašno da ga nema i da nije prvi na svetu. Ovako se mnogi uteše nakon svakoj njegove pobede, se osjećamo dobro, kao da, bolje nego da čovek uzima neki sedativ. Đoković je stvarno fantastičan, on je fenomen koji se retko događa i treba da uživamo u njegovom trajanju. Dok traje, i nama će biti lepo. I sad šta ćemo kad za 6-7 godina završi karijeru? Pa onda će biti neki drugi sport, onda ćemo se tešiti nekim talentima iz futbala, košarke, vaterpola, imamo... Za futbal baš nisam siguran. Za futbal nisam ni ja baš siguran. Da. Pa zašto da ne, nemojte tako, pa omladinski smo prvaci sveta. To je snaga koja dolazi. To je još uvek period kada futbaleri praktično nisu roba i dokle god ne uđu u taj tržišni mehanizam, oni pokazuju talenat. Međutim, kad oni postanu u stvari roba koja ima neku vrednost, onda se sve zavrti i oni ne mogu da se odupru tom mehanizmu, a mi ostajemo bez pobjeda, dok neki pojedinci, klubovi, ljudi iz nekoliko ljudi, iz klubova uvek pune džepove. A profesore, jel postoji neki kontramehanizam da se to ne desi? Teško, ovo je vreme neoliberalizma kada je sve na prodaju i kada zapravo svi sportisti u mnogo većim zemljama su isto tako na prodaju i teško bilo očekivati da se nešto zaštiti. Mi se sećamo nekih vremena kada je Jugoslavija bila socijalistička država, onda je tada to nije moglo, jer fudbaler nije mogao do 27. godine da izađe. I tada su oni igrali srcem i za državu, za grb, za poštovanje. Međutim, ta vremena su prošlost i o njima možemo govoriti sa pijetetom ili sa pokudom, ali u svakom slučaju od toga nemamo ništa. Naprosto, u ovom vremenu fudbaleri su važna roba i tu se malo šta može učiniti. Dobro, možda, ne preostaje nam ništa drugo, niko nam ne može oduzeti to da verujemo da će biti sve kako treba. Da. Možda Tole Karadžić ima neko rješenje. Znate, pa moguće. Apropo toga, Đoković je veliki jer niko ne može da ga kupi. On je u sportu gde on nije na prodaju. Kad bi se prodavali teniseri i kupovali, kad bi morali da igraju za neki klub, svašta bi bilo, ali on je čovjek koji nije prodaju, igra za sebe i može mu se da igra i za nas. Da. I to je lepo i to je onda takav sport koji to omogućuje. Da. Drago nam je da je u formi, očekujemo naravno novu pobedu i novu titulu, novi rekord i naravno pratit ćemo sve ono što Novak i dalje radi. Evo, na naslovnoj strani politike, danas, kaže, SANU progovorio o fakultetskim plagijatima. To je nešto što se dešavalo juče i kaže prepisani, kupljeni diplomski radovi, lažni doktorati, kvazi naučni prilozi profesora, nepoštovanje etičkog kodeksa i problematični izbori u nastavnička zvanja masovna su pojava. Profesor, vi ste redovni profesor Beogradskog univerziteta, Fakulteta političkih nauka. Dosta oštro je juče bilo u Akademiji nauka i umetnosti. Vi ste prisustvovali tom događaju. Jes. Ajte, recite nam šta se tačno dešavalo.
Pa ja mogu da kažem da Srpska akademija nauka već duže vremena vodi jednu veoma dobru politiku u smislu politike organizovanja adekvatnih skupova. Dakle, ona radi ono što je njen posao, pošto je to Srpska akademija nauka i umetnosti. Ona je vrlo uspešno organizovala ne tako davno skup o nauci, pre toga skup o obrazovanju, o ulozi i značaju u Srbiji, jel da? I nakon toga smo imali nedavno okrugli sto o društvenim naukama Srpske akademije nauka, u kome sam i ja dao neki skroman doprinos i juče smo imali upravo ovo o čemu vi govorite, što je na naslovnoj strani politike, na to je u stvari takođe jedna vrsta okruglog stola o plagiranju i uopšte etičkom kodeksu. Novinari su malo izvukli to plagiranje kao atraktivnu reč, međutim radi se o etici našega posla i etici studenata. I sve se to događa u jednom društvu gde je etički kodeks prilično poremećen, obezvređen i to je jedan lep pokušaj Srpske akademije nauka da vrati na velika vrata, pošto su vrata Srpske akademije velika, odista i tako i treba posmatrati, da se vrati neko samopoštovanje i univerzitetu i da se vrati pojedincima i da se kazne svi oni koji su na neki način svih ovih godina kad smo bili od 90-ih do danas obezvređeni i kao društvo i kao pojedinci, pa onda samim tim i kao pripadnici univerziteta, da nam se vrati dignitet, da nam se vrati samopoštovanje, dostojanstvo, da se razvoji neko žito od kukolja. I mislim da je to jako, jako dobra akcija koju je pokrenula akademija. Iako je možda zakasnela reakcija, jer SANU sada govori o ovome, a to se zna poslednjih 20 godina se ističe kao problem, ali dobro, bolje ikad nego nikad. Naravno, plagijata je uvek bilo. I, imamo je da... bilo slučajeva kod vas na fakultetu? Ajde, uvek konkretno ima, odmah uvek, da vam uvek ima i na svakom fakultetu. Nijedan fakultet se ne može, što kažu, pohvaliti time da je imun na takve pojave. Kod mene lično se nije dogodilo kao kod mentora kad je reč o doktoratima. Međutim, što idete niže, što su niži nivoj radova, već kod mastera imate pokušaj prepisivanja. Pa onda na diplomskim je bilo nekada dok su postojali. Pa i meni se to događalo, dođe student. Ali tu postoji, treba delovati malo i vaspitno. Nije stvar samo o tome odmah seći glave. Naravno, ako je student osnovnih studija, treba ponekad ga naterati, uputiti na to da bude kreativan i da nešto sam napravi. Ja sam mu govorio, napravite i najgori rad, neka je vaš, samo nemojte prepisivati. I to je odista dobra stvar. Znate, mislim, neko se malo i postidi kad mu dođete i ne pred studentima, u četiri oka kažete, pa šta, treba da vam kažem pred svim kolegama da ste prepisivali, napravite, vidite da ste pametan ili pametna. I naprave, dešavalo se da naprave izvanredne radove oni koji su pre toga pokušali da prepišu iz lenjosti i nedostatka vremena. Malo u to plagiranje nas uteruje i ovaj pritisak da se u nekom roku masterira ili doktorira. Naravno što oni koji rade nemaju vremena da to onda urade kvalitetno u relativno kratkom vremenu. Recimo u Italiji kad upišete master možete do kraja života, možete i za 30 godina da završite to što ste započeli. A ne kod nas. Kod nas to mora, a to je urađeno sa nekom namerom da se skrati rok studiranja, da ispadne u to vreme neka vlast ili neki ministar da je uspeo da skrati rokove studiranja. Međutim, to onda donese, vidimo, ovakve posljedice i ima tu, kad je reč o plagiranju, mislim da je to bilo veoma korisno što je progovoreno. Moglo se možda po meni čak i o nekim drugim oblicima. A kako stati na put, profesore, tome? Jel ima neki konkretnih rešenja? Pa znate, moramo biti... Dajte da uradimo ovo, da se to spreči, da se ne ponavlja, da se svede na neku minimalnu meru ili kako već. Šta je rešenje? Treba dati primer. Treba biti samokritičan. Nije dobro ako mi samo šaljemo poruku kao profesori o plagijatorima. Plagijatora ima, njih je lako uhvatiti i oni se svako mogu dogoditi. Danas u vreme interneta, jel da, treba preduzeti sve mere. Međutim, šta znači dati primer? Nije se govorilo o nečemu o čemu mislim da je moralo da se govori, a to nije kritika, nego pokušaj da se
ova stvar dogradi, jeste dakle da imamo još uvek praksu da se veliki broj profesora i asistenata, naročito iz društvenih nauka, potpisuje na jednom malom radu, da se potpiše njih 10, 7, 6, 5, iako svi znamo da je to neistinito i da je to lažno autorstvo. Dakle, ako mi možemo nekoga kritikovati, a pritom se potpisivati, ajde sad, zamislite članak u novinama da se potpiše nas šestoro, ovde da smo ga pisali. To je fizički nemoguće. Dakle, u prirodnim naukama, u medicini, u tim naukama je sasvim normalno da bude veći broj autora. Ali u društvenim i humanističkim naukama je to u stvari lažno autorstvo. I onda mi nemamo prava, dok god se mi potpisujemo, da ne govorimo o tome da to rade profesori svojim asistentima, da ih nateruju da asistenti, jadan, on piše članak, a profesor se još potpiše prvi, jer neće on iz asistenta. Dakle, M nije pisao, M je prvi, što treba da zvuči kao da... I toga ima dosta. Znači, nemamo prava dok god to radimo. Znači, ako bismo dali neki primjer i ako bismo upotrebili te mere, neke stvari su sasvim proste. Naprimjer, to sa bubicama, čuveno, jel da, to je to, kad se tiče studenata, nešto što je kao nemoralno. Pa kakav je problem da se kupi ometač signala, koji danas imaju sve crkve na zapadu, stavite tu, kao što se može desiti verniku da zaboravi telefon i on da ne bi zazvonio, tako se može taj ometač staviti u slušalnicu u kojoj se polaže ispit, uključiti taj ometač i niko neće moći da koristi bubicu. A to su dodatni znači, troškovi. Da, ali to nije to veliki novac. Nije, to je možda da se kreće u rasponu od 50 do 200 evra. To verujte da nije neki novac za fakultete, a fakulteti troše novac na razne stvari. Imaš dosta tema. Evo, Turska naoružava islamiste, pišu novosti. To je Vitalij Čurkin, stalni predstavnik Rusije, rekao juče Savetu bezbednosti. Ali samo pre toga, ako mi dozvoliš, Đokoviću, da evo ovako javno čestitam profesoru, kada već prelazimo na te međunarodne teme. Profesor Simonović je pre par dana postao i član Evropske akademije nauke i umetnosti. Čestitamo na tome, to je lepo priznanje. I dobitnik ste međunarodne nagrade za knjigu Terorizam i komunikacija. I upravo u svetlo ovoga što je kolega Đoković pomenuo, vi se bavite trenutno svim onim stvarima koje potresaju svet, a to je taj porast terorizma poslednjih godina i sve ono loše što se dešava. Kakve informacije imate za naše gledalce? Kakva je trenutna situacija? Pa, što se tiče sveta, situacija nije dobra, jer koliko god da se velike sile trude da suzbiju terorizam, mi vidimo da im to ne ide od ruke. I ne vredi pokušavati da okrećemo glavu od onoga što je problem života i smrti, a to je pitanje terorizma. Pominjali smo društvene nauke, kritika društvenih nauka je delom i opravdana. Društvene nauke, ako hoće da budu u funkciji društva i njegovih potreba, one moraju da se okrenu konkretnim problemima kao što je upravo terorizam. Tada postoji čitav niz lepih istraživačkih problema kojima se možemo baviti. Ali to je onako za svoju dušu, znate, kao sviranje violine popodne. Međutim, od toga mi nećemo imati kao društvo prevelike koristi, već kao pojedinac. Zato mislim da je opravdano ovo zalaganje svih velikih sila od Američke države do Rusije da se stane na put terorizmu, a mi kao država se tu možemo negde udenuti po principu, iako nismo mnogo ugroženi, ali ne možemo se ni opustiti. Pre nego što pređemo na svet, ja vas molim da nam kažete kakva je trenutna bezbednosna situacija što se tiče naše države. Ima li opasnosti i pretnji i saznanja vezane za Srbiju? U kakvoj se mi trenutnoj situaciji nalazimo? Pa mi se nalazimo u dosta dobroj situaciji. Ne postoji nikakva konkretna pretnja u tom smislu. Postoji uvek jedan procenat verovatnoće koji, kad je reč o Srbiji, nije velik. S obzirom da je svega 30 ljudi otišlo na ta ratišta od Sirije do Iraka i svega se možda njih 10 vratilo. Ti koji se vratili, oni su u stvari opasni. Nisu za nas opasni koji idu tamo, nego su opasni oni koji se vraćaju. Mislim da to u odnosu na druge zemlje Evrope je zanemarljiv broj, ali mi moramo biti vrlo oprezni iz prostog razloga što je dovoljno dvoje, troje ljudi, videli smo šta je napravilo u Parizu ili šta je napravilo u Briselu. Znači, za terorizam nije potrebno da imate na stotine izvršilaca.
Upravo je on opasan zbog toga što može čak i jedan čovek kao što je Andreas Breivik da napravi masakr i on odusta iscrpljuje i društvo i državu tako što zahteva neprekidan nadzor, ulaganje energije pa i novca, a mi smo siromašna država, ali to za sada veoma dobro radimo. Da. Koliki su bezbednosni rizici s obzirom na veliku migraciju koja ide preko naše teritorije i na veliki broj izbeglica koje prolaze tom balkanskom rutu koja je sada presečena, ali u poslednjih godinu dana, pa videli smo čak i po novinama se spominjalo da su ovi ljudi koji su počinili te masakre prolazili ovuda. Pa naravno, među tim migrantima postoji jedan broj ljudi koji su ekstremisti i to što oni beže ne znači da su oni zagovornici tolerancije ili mira, nego naprosto njihova neka strana, njihova neka opcija je u tom vrtlogu rata izgubila poziciju i bitku na terenu i onda oni beže i povlače neki od njih porodicu, a praktično to što oni beže, uglavnom pogledajte 80-90% njih su mladi muškarci koji su najverovatnije učestvovali u ratu. Prema tome jedan rizik svako postoji, jedan broj ljudi je ekstreman među njima, a trenutno nisu ekstremni dok prolaze, ali kad stignu na sve odredište oni će se aktivirati i oni će se opustati i bit će ono što zapravo jesu. Da. Da, ali kad govorimo o tom sukobu, vi ste govorili o želji velikih sila da se taj sukob okonča. Osim tih deklarativnih nastupa, da li oni zaista žele da se ti sukobi završe? Jer evo, kad čitamo ovakve vesti da Turska naoružava islamiste, prosto ne možemo da poverimo u to. Pa Turska odista se ponaša tipično politički, rekao bih, a to je znači u prevodu i dvolično ili sa dvostrukim standardima, jer ona kao i sve zemlje sledi svoj interes, a, ili bolje rečeno u slučaju interese. S jedne strane ona bi stvarno da suzbije islamsku državu. S druge strane njoj islamska država je jako korisna zato što je ona napada Kurde, koji su pobunjeni i koji za Tursku predstavljaju trajni izvor opasnosti i kad je reč o njenom suverenitetu i teritorijalnom integritetu. Prema tome, ona ne može, a da ne pomaže islamsku državu. Druga je stvar da li to odgovara Americi i Rusiji. U ovom trenutku Amerika nije oduševljena time, ali takođe ne želi da izgubi Tursku, koja je njen najvažniji vojni saveznik kad je reč o kopnenim snagama. Turska za NATO daje najveći broj vojnika i to se ne može tek tako izgubiti zbog nekog spora trenutno između Turske i Sjemičke države. Što tiče Rusije, ona je još manje oduševljena tom ulogom Turske i dvostrukim standardima, ali ona na svoj način iskazuje svoj interes tako što bombarduje gradove. Čak videli smo, evo, Palmira je oslobođena uz pomoć snaga koje podržavaju Rusi. To su Asadove snage. I sad imamo šta? Zato za 8 meseci koliko je islamska država držala Palmiru, mi imamo da praktično neprekidno su trajale pljačke tih nalazišta, a njih ima 40.000 u tom regionu, to je vjerojatno najbogatije nalazište na svetu, arheoloških artefakata, i sad onda pisalo se islamska država uništava figure, islamska država uništava muzeje i uništila je. Ne postoji muzej više u Palmiri koji je bio... Izvinjavam se što vas prekidam, vi ste kao član raznih međunarodnih organizacija bili upravo na licu mesta, imali ste priliku da vidite šta se sve tamo desilo, pa evo i recite nam iz prve ruke u kakvom su stanju sva ta kulturna blaga i dobra koja su se našla na udaru ekstremista. Jel to postoji ili je to sve razrušeno? Nije sve razrušeno, srećom, a razlog što nije razrušeno je što je pod zemljom dobar deo toga još uvek, ali ono što je bilo iskopano i stavljeno u muzej, to više ne postoji. To je naprosto uništeno, sravljeno sa zemljom. Kad je reč o velikim komadima, islamska država je u propagandne svrhe uništavala to pred kamerama, ali ove male komade, naročito kad je reč o keramici, je krala i to je pravdala time što je dozvolila praktično svakom građaninu na tlu tog dela teritorije koje ona drži, to nisu njeni građani, to su građani Sirije ili Iraka, što je dozvolila svakome da iskopava. Znači, svako je mogao da uzme ašov i da kopa i da uzime. Međutim, to je sve pod zaštitom UNESCO, tako? Jeste. I oni su te delove iznosili, prodavali u Londonu.
šta dalje da vam pričam, znači neprekidno su imali izvor finansiranja iz tih izvora, a prodaja umetničkog blaga je po prihodima ravna prihodu od droge na ilegalnom tržištu. Znači to je ozbiljna novost. Dobro, a kako vidite epilog tog sukoba? Pa, što se tiče tog sukoba, mi imamo praktično, najkraće rečeno, Rusiju kao igrača koji je ušao u celu priču zato što ima dve baze u Siriji i koje neće dati, to je očigledno, jer su podigli avione na nebo, ušli sa oružjem, pokazali su da su spremni i da ratuju i ratuju za te dve baze. Imamo američke države koje su najjača sila na svetu i koje hoće da učestvuju u celoj toj priči. Arapsko proleće je manje više svuda završeno sem u Siriji. Znači, oni bi hteli takođe da se pitaju i pomažu jedan broj pobunjenika. I imamo trećeg, potpuno nekontrolisanog igrača, to je Islamska država koja jednima i drugima remeti račune. I Američke države i Rusija bi se dogovorile da se podeli teritorija Sirije, jer ta teritorija je inače deljena prilično veštački nakon svetskih ratova, povlačenjem linija koje su bile dosta proizvoljne, a koje su posle nazvane granicama, koje nimalo ne liče na one granice koje mi poznajemo u Evropi. To bi se dalo promeniti, međutim, problem je što Islamska država neće poštovati nijedan dogovor i oni su zato rešili da prvo unište Islamsku državu pa da se dogovore ako mogu da naprave neki sporazum da ostane Sirija gde će možda vladati, Rusi se nadaju proruske snage i Asad, a Amerikanci se nadaju opozicione snage. Ako to ne bude uspelo, nastavit će se sukobi i doći će do podele te teritorije. A jesu li mi, profesore, sada u situaciji da kada svakodnevno na internetu i u novinama, u dnevnoj štampi, u nedeljnoj štampi, možemo da pročitamo naslove koje kažu počeo je Treći svetski rat. Je li to stvarno tako ili su to samo naslovi koji su onako bombastični, koji vole da privuku pažnju? Kakva je situacija na terenu? Jesu mi ušli u taj globalni sukob? Ma ne, to su prejake reči, jer kao i pesnici, novinari i političari vole da koriste jake reči. To treba uzeti prosto kao jednu tako eto varijantu privlačenja pažnje. Kad reč o političarima u Francuskoj i Belgiji koji su koristili reč rat povodom ovih napada, to mu dođe kao neka vrsta pravdanja pred sopstvenim biračima. Znate, to je tako kao teško. U stvari, ono što je žalostno, niko od njih tamo nije ponudio ostavku. Za sve su krivi samo, naravno, teroristi. Međutim, bilo bi lepo da je bar u Francuskoj, nakon Charlie Hebdo-a i onoga što se događalo, bar vrh obaveštajne službe i bezbednosnih snaga podneo ostavke, ili bar da je neko sa vrha počistio sve do srednjeg nivoa u tim strukturama. To su uradili Amerikanci nakon 11. septembra i to je označilo početak njihove jako ozbiljne borbe protiv terorizma, koja je urodila time da oni na svojoj teritoriji skoro i da nemaju veliki problem. Da, dobro, toliko o tim svetskim podelama. I Dušan Kovačević je izdvojio ali 20 srpskih podela. To je knjiga u izdanju Zavoda za udžbenike koju vam... Ja se zahvaljujem i volim knjige Dušana Kovačevića i naravno predstave. Sinoć smo Vladeta Jerotić i ja večerali i pominjali ga, obojica ga volimo i cenimo, i on je kao čovek koji se razume u ljude rekao da on ima jedan melanholičan humor i složili smo se oko toga da on je jedan veliki i značajan književnik u našim prostorima. Kako ga je profesor Jerotić i ocenio, jedan od trojice, četvorice najznačajnijih u istoriji srpske književnosti kada je reč o satiri i humoru. I bit će mi veoma drago da ovu knjigu Dušana Kovačevića 20 srpskih podela, pogotovo kad je tako ugledan izdavač, to je Zavod za udžbenike, onda je to garancija više da pročitam u što kraćem roku. A ko će uzeti Gaddafijevih 66 milijardi dolara? Da li rakete iz Kine mogu pogoditi svaki grad u Sjedinjenim Američkim Državama? To nismo ni prokomentarisali. Jel imate kratko samo? Kratko, to nisu Gaddafijeve pare, to je novac Libijske države i normalno je da Ujedinjene nacije neće dozvoliti da se taj novac dira sve dok ne bude jedna stabilna vlada. To je rezon. Tako da to što oni ne dozvoljavaju ovoj vladi, koja pitanje je koliko je legitimna, sasvim u redu. Da. Dobro. Dosta tema. I još sam teo da kažem... Sljedeće subote. Ne, šalim se. Evo, toliko za danas. Hvala vam, profesore, što ste izdvojili vreme za naše predstavanje i radujemo se ponovno viđenju. Tako je, budite sa nama.